Nastavak rukometne Arkus lige je predviđen za vikend, a rukometaši metaloplastike će sutra od 19:00 u sali gimnazije dočekati ekipu Šamota iz Aranđelovca. O očekivanjima u nastavku domaćeg takmičenja i SEHA lige govori trener Veselin Vuković. Ja se nadam da smo se dobro spremili. U principu još smo u onoj fazi gde treba da dođemo do prave forme, jer nas interesuje play-off. Ove tri utakmice su u principu priprema za to što nas čeka, za mnogo ozbiljnije utakmice. Play-off smo praktično obezbedili, nisam baš računao da li smo i matematički, ali nadam se da ćemo već sutra utakmicu protiv Šamota pokazati da smo na dobrom putu i da možemo sa vrhunskim ambicijama ući i kasnije u play-off. Drago mi je da ekipa i nove uvek prihvati kako treba i da svako ko može da pomogne u ostvarivanju naših ambicija, koje moraju da budu velike, Metaloplastika mora uvek da ima ambiciju, nam je značajna i nadam se da će i oni sami pomoći i da su svesni toga. Možda ćemo malo uskratiti minute ovima najmlađima, ali su pokazali da se na njih može ozbiljno računati. Već smo i razgovarali sa nekim klubovima o ustupanju eventualno nekih naših mlađih igrača i mislim da to ide u dobrom pravcu. Neće biti lako, znači subota, sreda, pa domaća liga, pa onda jedno daleko putovanje u Prešov, SEHA liga i odmah posle toga u subotu počinje play-off koji će opet biti zgusnut prilično, 14 utakmica gde će nam opet upadati SEHA liga, ali šta je tu je, naravno ni drugima nije lako i ako hoćete da igrate na nekom nivou morate se računati s tim. Kažem, nadam se da ćemo sve to uspeti, da nas povrede ne spreče u nečemu, možemo se nadati dobrim rezultatima.